Dečiji smeh i graja nakon duže pauze ponovo odzvanjaju hodnicima zgrade osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Novom Kneževcu. Mališani koji su zbog rekonstrukcije zgrade škole od marta prošle godine nastavu pohađali u prostorijama gimnazije i stručne škole Dositej Obradović u Novom Kneževcu i osnovne škole u Srpskom Krsturu, s nestrpljenjem su ponovo seli u klupe u svojim učionicama. Šta se tebi najviše sviđa sad u ovoj školi? Meni se najviše sviđa dvorište i učionica. Lepo je, pre smo bili u podrumu, sad nam je lepo ovde gore, možemo da vidimo sunce, natrujemo više, da upalimo svetlo, da ne trošimo struje. Baš nam je lepo sad tako gore da budemo. Lepa je škola, lepe su učionice, lepo je dvorište. Lepo mi je u prvom razredu, meni je najlepša učionica i dvorište. Volim da učim i ovde mi je, bilo mi je lepo i u srednjoj školi, ali ovde mi je bilo, ali ovde mi je lepše. Prema rečima direktorice škole, radovi su bili opsežni i obuhvatali su kompletnu rekonstrukciju kanalizacione mreže, elektroinstalacija, termoizolacije, zamenu stolarije i podova, sistema za grejanje i deo krova škole. Ova zgrada je stara od 1974. godine. Preživjela je mnoge rekonstrukcije do sada, ali nikad ovako, znači nikad ovako temeljno nije urađeno od kanalizacijenih mreža, elektroradova kao što je fasade, povećana je veoma velika energetska efikasnost zgrade, svi podovi su urađeni, vidjet ćete u donjem spratu urađeni su ti epoksilni podovi, gore na spratovima svuda imamo novi parket, lakiran, znači kompletna zgrada je renovirana. Kanalizaciona mreža je bila izuzetno slaba. Imali smo dva, tri izlaza kanalizacijone usred hola škole gdje se veoma i osjećalo i tako dalje. Menjali smo kompletnu kanalizacijonu mrežu, a sada je izvod svih kanalizacijonih mreža ide na dve strane, znači ne ide sve usmereno ka dvorištu, nego je pušteno i na spoljnoj strani i povezani smo sa glavnom kanalizacijom, što omogućava još lakši protok svega toga iz razloga da ne dođe do nekog zapušenja ili slično. Cela zgrada škole sada je obuhvaćena video nadzorom, a u svim delovima dostupan je i internet koji će poboljšati izvođenje nastave i omogućiti korišćenje pametnih tabli. Ova rekonstrukcija obuhvatila je i radove u školskom dvorištu, gde su učenici sada dobili dve atletske staze, tribine i klupe, kao i na sportskoj sali i slačionicama. U ovoj školi je postojali su svi ti delovi zgrade, međutim sada su renovirani, ali se nisu koristili, bili su zatvoreni. Kažem, to je posebno taj deo svlačioničnog dela gde imamo tuševe obezbeđene, to je ranije bilo zatvoreno zato što jednostavno nije moglo da se koristi, sada imamo i toplu vodu, tako da svi koji budu trenirali u našim salama moći će da koriste te tuševe. Što se tiče sale za fizičko, tu imamo poseban sistem grejanja, nije kao u celoj školi. U školi uglavnom grejemo se na gas i uz pomoć centralnog grejanja radijatora, a u sportskoj hali vidjet ćete poslije kad siđemo dole, to su urađeni topovi na struju koji ujedno rade i klimu, klimatizuju vazduh i prečišćavaju vazduh, kao što ćete i u holu škole vidjeti dva velika ventilatora koji također prečišćavaju vazduh, tako da uvek je vazduh svež u školi i grejanje se radi preko tih topova uz pomoć električne energije, to jest struje. Rekonstrukcija škole započela je u martu prošle godine. Lokalna samouprava bila je glavni investitor, a sredstva je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Kako nam je objasnila direktorica škole, sredstva koja su bila dodeljena iznosila su 270 miliona dinara. U međuvremenu projekat se nadograđivao, te je ukupna suma za radove na rekonstrukciji škole koje je vlada odobrila iznosila 303 miliona dinara.